Bratine moje, prije nego što i postimo, želim da vam zadam jedan jako, jako težak challenge. U pitanju je 5 sekundi challenge. O čemu se radi? Vi u roku od 5 sekundi morate da lajkujete ovaj video, morate da lupite taj subscribe, da upalite to zvonce i dole u komentarima da napišete hashtag ja sam. Neki od vas možda dobiju srce na komentar, pa idemo, jeste spremni? Može? Ajmo, 5, 4, 3, 2, 1, gotovo. Ko je stigo, stigo je, ako nije više sreće drugi put, brat moj. Ubićte, znači, ubićte, pa ne, šta god da je. Ne, Šone, stani, ma, nije to što misliš, Šone. Nego. Ovaj, impe. Ma ne, impe, hoću da vidim, ne, bola. Ne, stani. Gotovo je, Šone, znači, ljudi moji, ja sam upalio snimanje, to... znači, evo reakcije. Šta je sad? To... Moram da ti, to je bilo u Afriji. Ma ne interesuje me, ba. Ma ne, to... Ma, ja kad sam ja jako... tebe prenku? Kad sam ja tebe prenku? Kad? Da, što si mi napravio od kuće Lignoslava? Šta pa, je ono bilo? A, nije ono ti je imp, pa da duše i ja sam stavio bio. Stavio si mi kosu na kuću. Sad ćemo da vidimo, slušaj me ovako. Znači, je, slušaj, znači zapalit ću ti dvorac. Znači zapalit ću ti dvorac. Ne, nemoj dvorac dirat. Ako mi diraj mi kuću dvorac, mi samo nemoj dirat. A kuću, aha, znači tako ćemo burat moj. Ne, nemoj mi ni kuću. Sad ćemo da vidimo, ako bude strasno, znači zapam. Ne budi li mi, odi vamo, dođi vamo. Slušaj da ti objasnim, ne budi li mi kuće sad ovamo. Znači ima da ti uništim i kuću i dvorac, ma sve što uništim. Ma hoću života. Nije tako strašno, Šone, ma nije tako ljuda, strašno. Ma nisam u pravu. Sad ćemo da vidimo. Joj, zaklaću i tebe impeta, sve, pa podavit ću vas ko zečeve. Ma, nije ko to što misliš, Šone, nije. Krško, gdje mi je kuća Krško majmune jedan, govori. Evo je tu, je, pogledaj. Ušta da gleda majmune jedan, ubićte, odrobijajte. Kad si već skon, mislim, nije, ajde. Šta? Vidiš, ovo sam, sad ću ti priznat da impetan ne uvlačim, ovo sam ti ja uradio. Ali ja sam tebi pomogao, dođe viš vamo, pogledaj kako sad to lijepo izgleda. Ma stani, bala, pa imam, mogu luć unutra i kako? Može, evo ti, evo, izvoli. Jao, majmune jedan, jao, pa, ma, odrobijajste, ubićte, šteta što te ne mogu da udaram, znači šteta. Šta ćeš mi uvoditi, pogledaj kako to lijepo izgleda. Reci hvala, prvo reci hvala pa ćemo pričati. Ma zašto hvala, majmune jedan, znači taman sam bio fino napravio svoju kuću, sad se ni ne vidi, znači sad se ne, sad si bukvalno ti je preuredio, razumiješ, mislim usro si je. Usro si je, bila. Nisam je usro, ba, nego sam je... Kako nisi, budalo, vidi šta si uradio ovo, šta je ovo, na šta liči ovo? Pa na šta liči, gdje pogledaj, na šta tebe ovo liči? Pa na džungla, kako ti zove preživljavanje? Ja budalo je... u džungli. Pa jes. Ti će živjeti u džungli. Pa konjino, ja sam već živio u džungli. Mada sad ovako kad malo duže gledam, nije to baš toliko loše, nije dobra ideja. To ti pričam, legend. Dobra ideja, ali ti jesi mislio da si to tako ispast, da si znao da si to tako ispast, garantit ne bi ovo napravio što si napravio. Ali ima jedna mana. Ima jedna mana. Šta je mana? Pa što si koristio ova drveća? Što si ova, što nego nisi koja? Ova? Evo ova, fino, mogu si ova koristiti. Ej, pa zato što ta rastu jako visoko, moralo mi nešto raste ovako malo, razumeš? Ja, razumeš ti mene? Razumijem te, buraz moj. Znaš da sam ovo fali? Razumijem, ali mi se jedan... ne sviđa, ne sviđam se, fali Krško, džaba. Prozor, mislim ne prozor, nego svetlo malo. Dođ vam, ja, imam ja baklje, sad dođ ću vam, tebe. Ne dirajem više oko kuće, ništa, vraćaj se ovam. Evo ti baklja jedna u Krško. Kući, to je to. Od vam da se dogovorimo nešto, znači ovom se ne sviđa, pod broj 1, pod broj 2, osvijeću se odmah da ti kažem. Slušaj, alu, gledaj vam kad priča. Šta mi svima svi... Pa ne sviđam se, ja sam se tebi osvijetio za ovo, ma ne kome? Ti sam... Ma konju jedan, ja sam se tebi osvijetio, ne jesi ti... Jesi li mi na kuću stavio kosu ili nisi? Nemoj sad da me lažiš. Nije ono ti impe, eto, života mi, znaš, slušaj me dobro. Znači ja sam bio u tom impetovom videu, to ti ni izgledao, zato ne znaš. Znači evo, bratne, ne kažu, ljudi, odmah otiste, znači komentarste u posljednji video. Znači komu je napravio šiške, tačnije onu frizurku, razumiješ, nakon. Sad nemoj, sam ljut. Nemoj mi duva, ba, ne, šuti biku jedan. I šta da ja sad radim, šta da ja sad radim, pa, moj brat? Pa šta ćete ne ostaviti tako, meni se ovo ne sviđa, znači eto, slušaj, imaš dvije opcije, dođ vam. Pišu ljude dole u komentarima da li im se sviđa. Ma budalo, bolan džaba, ljudi, znači možete sad... Ljudi, pišite da li da je ostavio ovako čovjek. Da... Stani da ti objasnim, džaba što se tebi sviđa, džaba što se, ne, razumiješ, nekom trećim ne, sviđa, ne meni razumeš, se ne sviđa. Ne, ti ne razumeš što si ti, ti si malo u glavu čaknut, tebi se ma, to ne sviđa, ali ljudima se, ljudi, piš dole. Ma nemoj da to laže ljudi, laže, pa kome se ovo sviđa? Uzmi ti taj koblastanu što imaš u kovčegu i da idemo mi da pravimo dvorac. Pa ja sam da znaš, nisam ni provjerio da li imam, znači, ali razumiješ, sad ćemo da vidimo. I, čekaj, Krško, ja ne mogu ti ovo ostati u žambu razmu, iskreno. Pa bolan, ja te napravio dva oka i napravio, razumiješ, nos, ti meni, vidi šta si uradio, bolan. Nema veze, braćo moja, osvijeću mu se, znači, evo sad Krško i pred tobom kažem. Halo, kome će se to osvijetiti? O tebi, ne, pa meni. Kome,
Tebi? Za šta? Pa, za, šta za šta? Znači šta za šta sunce ti jebe? Za ovu lepotu. Za ovaj gest prijateljstva što sam na tebi radio. Samo ti mene zajebaj, samo ti, ovo ti je posljednji put da sme prankovo, razumiješ? Znači, ovo ti je posljednji put da sme prankovo, ništa ti, ništa, možda se odužim i u ovom videu, znači vidit ćemo sve o tom potom. Evo imam kabustuna, ma ne interesuje me ništa budaletno jedna, znači ljud sam sad na tebe, neću nikako da pričam s tobom. A vi ljudi moji, znači lajkujte ovaj video ukoliko još niste, lupite taj subscribe i upalite to zvonce, znači sad i odmah. Oblasto na konju, jedan, meni je ostalo tri komada ravno. Jesam, a te ti mi da reći što ja tebe ne mogu da udaram, jesi ti tu isključio onaj PvP, jel? Pa neka, pa naćeš one bolan ni drugi načine da te ubio, pa nosi kiriki, pa nosi kiriki, bol, ne ima šalište. Oćeš ispravit tomu, oćeš popravit mi jednu, obećaj da ćeš popravit. Oću. Šta klimaš glavom da nećeš, a oćeš, jel? Ma, iz Bugarske sam ja. Znači, buraz moj, jednom ste mi ti impe okrenili kućne opačke, jel tako? Impe, to je impe, to je ideja bila. Ma ne, nema veze, ti si učestvovo, izvini, molim te. Onda smo isto nešto kripera smo jednog utjeru, ili je to impe, ne znam. Ne, to je impe. Ma, slušaj, bilo kako bilo, ja znam da je moja kuća nastradala 3 ili 4 puta, znači ja sam ljut, neću da pričam s vama uopšte. A moja zato nije ni jednom, hvala puta. Pa, jest 2 puta. Od mene ti je samo jednom, stani. 6 puta ja broju. Ma dobro, sad 6 ili jednom, to je to. Joj, evo i noć pada, znači i noć pada, krško! Ne možemo ponoviti, ajmo kod mene, dođi kod mene, imam 2 krevete, mislim da imam još jedan krevet. Otkud ti 2 kreveta, budi li moj krevet plavi? Slušaj, fali, ona iz kuće, jest 100%, jest životan. Jest, ljudi, sjećate li se to? Jest, znači sjećate li se kad su mi okrenili kućne opačke? Jest životan, jel plavi? El plavi. Bit nije, ali do duše nisam siguran da li je bio plavi kod mene. Sumnjiv mi je. Sa strane, čuti i spavaj. Dobro jutro. Kako kome, ja mislim da te neće biti dobro. Mislim onako to kažem, prijateljski. Ajmo bala, slušaj, debalan, šalim se. Ajmo, idemo, slušaj, dugačak je dan, moramo da radimo. Slušaj, hoćemo završiti tvoj dvorac, ajde ovam. Naravno, da moramo ga završiti ovam. I dajme reci, da li će ovo biti dovoljno kablstona, buraz moj? A šta misliš? Taman. Šta bol? Tako, imaš ti koji dijamant da mi daš možda uvodim? Imam jedan. Jedan, može. Da vidimo gdje smo stali, Šune, šta smo ono radili posljednje, ne mogu se. Posljednje, počeli smo da pravimo ove zidove, razumiješ? Tako je, brav. Znači, počeli smo da pravimo zidove. Ma nema, mastra, jel ti to mene vrijeđaš, jel? Ne vrijeđam samo. Pa ne znam ja kako da shvatim tu tvoju šalu, razumiješ? Mislim, da li da shvatim kao zajeban... Slušaj, Krško, halo. Šta je bilo? Halo, šta misliš ti, Balan, da malo izmiksamo nekih blokova vamo, tamo, imam jednu fantastičnu ideju. Razumiješ, da ne bude sve ovako. Treba nam što više drveta, buraz moj. Znači, treba... Što više drveta? Jest, životam ti kažem. Otisti fino, znači, po drveće, a ja ću... Si siguran da drveće treba? A stan da ti objasnim, Balan, stan da ti objasnim, čeče. Ovako, zidovi će da budu, razumiješ, od kablstuna, kontaž. Moj, znači pod i razumiješ ovaj, kako da ti kažem, nije krov već ovaj plafon, razumiješ, će da bude od drveta. Ljepši će da bude. Ma ljepši će da, ma vićeš, eto vićeš, znači ja ću tebe da iznenadim. Ti nemaš ništa drveta kod sebe, ja nemam ništa. Nemam buraz moj. Ej, mi šalimo malo, ajde ma po drvo pa se vratim. Ajde. Dobro će ovo da izgleda moj buraz, dobro, odlično će ovo da, Krško dokle si došao, Krško adne, halo. Ma ne pitaj me ništa, ja tek sam pola steka skupio, Šone, skupljam ova drva tvoja mrtva što si mi rekao. Ma, ne znam šta će ti palet. Ma samo ti sakuplja, ljud moj da nešto provjerima, znači samo sekund. Kome natera ova drva da skupi, čoveče, Šone, ubit ću. Dajem reci, vidiš ti šta sad, mislim razumiješ, jel ti vidim? Vidim šumu, vidim šumu ovu mrtvu, pa ja, sad da vidim. Pa onako pitam ja tebe. Znači ljudi, moji sad ćemo nešto da uradimo, ništa svi ne skirajte, znači no skiriki. Okej ljudi, mutovo sam se, znači slušajte me dobro, dobro me slušajte, njemu je chat isključen, znači njemu je chat isključen, što je odlična stvar. Ja sam uspio da uđem u creative, znači kao što ste vidjeli, testirao sam ga prvo s ovog Krško majmune, razumiješ, majmune ovo ono, jer očigledno da je vidio, odmah bi odreagovao, ali srećom nije. I onda sam ja odlučio da iskoristim to, razumiješ, u svoju koristi da uđem u creative. Ej, da, još jedna veoma
veoma važna stvar koju sam zaboravio da kažem. Znači, kako sam došao na ideju da ga testiram što se tiče četa. E pa pazite ovako, i Impe i Krsko i ja držimo, znači, četove uglavnom ugašene kada snimamo. Sjetio sam se da je on prije tog snimao jedan video i pretpostavio sam da mu je čet ugašen, ali nisam bio 100% siguran, pa sam mu iz tih razloga pisao u alo Krsko majmune vamo tamo, razumiješ. Čisto da znate šta i kako, da ne bude neki komentara u fazonu majmuni, ofirni ste, ovako onako, šta ti ja znam. Međutim, naravno, zato postoji veliki razlog, znači moramo se osvijeti, ne može to tako burazmo. Gledaj sad ovo, TNT, da, TNT, znači ima da mu upakujem TNT samo takav. Gledaj sad ovo, znači ovako, sve ovdje ove stubove i ove zajebancije što sam napravio, razumiješ, e sad će tu da fino legne TNT, onda ću da povižim sa redstonom, naravno, i sve ću tu da izvedem ovdje, razumiješ, napravit ću ovu pusnu ploču, točnije uzit ću iz kreativa, ma bit ću tu kako treba. E ljudi moji, gledajte ovo, znači gledajte ovo, ma nema od njeg ništa, ma neće od ovih kući da bude ništa, brate moj. Znači, sad ćemo, evo ga zove, braćo moje, čekaj. E, budale, pukujem. Halo! E, alo, majmune, pa, stup! Pa, Jesse, legendo, pa tu o, sam budale, ja, buradmo. O, budale, šte si ti, šta radiš, evo ti internet me, jesam, ma evo me, nije mi internet pukuo, ne znam, nešto mi zabode. Evo, ja skupio dva steka, nešto mi zabode. Jo, kad ideš kući? Kad ideš kući? Pa evo, sad ću još malo, sad kako mi krećem. Ajde, polako ti. Šta nemoj? Polako ti, mislim. Evo, imam još 3-4 drveća, to posjećam i krećem kući. Ajde, joj, moram. Ljudi moji, fejskam je se ugasio, nažalost, ja sam se ponovo mutovo i kao što ste vidjeli, znači napravio sam to sve perfektno, razumiješ? Znači napravio sam to sve perfektno, nadam se da neće nešto, razumiješ, posumnjati, ali šta ti ja znam. Tako da sve što je ostalo jeste da njeg sačekamo i to je to. Tako da ono, želim da ga naučim pameti i da mu dam do znanja da me više ne smije prankovat, znači i ja ne bi, razumiješ, ne bi ja njemu uradio, ali šta ću, on je hriv. A možda sam i ja zato hriv malo, razumiješ, alo, realno. Alo, Šone, opet mu internet puko, ne mogu da verujem, ta budala nikako internet ne može namestiti. Halo? E, jesi tu? Ma šta, tu šta sam, tebe dešava s internetom, čoveče? Ma ništa, bola, ništa, sve, valjda kako ja treba. Evo, ja sam išao, sakupio sam dva steka drva. Hajde, evo ja završio, ma ovdje će da bude, evo, znaš, ono, kat između stina, a? E, hajmo sad. Šta si završio, čoveče? Valjalo ovo, valjalo, a? Šta misliš? Nisi ništa uradio, šta je ovo? Pa vidi, ovaj zid, bolan, kompletno završen. Aha, ovaj zid. Gledaj sad ovo. Šta si vrata stavio, budala? Jesi ti, budala? Šta si ti vrata u zidu? Ovo tajna baza, nema vrata nikakvih. Ma, bolan, pa tajna vrata, ljepši izgled. Aj, probaj, testiraj ova vrata kako izgleda. Probaj. Šone, šta je Šone. Jao, Krškadine, šta je? Eno, i kikovalo ga. Šone, ubiću te. Ne bi ja da palim vatru, ali ja mislim da je ovo prank, Krško, a? Da li si me... Hoćeš ikad više? Da li si me prankao, majmune, jedan? Da. Pa gledaj šta mi uradi sa dvorca. Jesi ušao? Izvin, Krško. Ubiću te. Pa stani. Ubiću te, dođe vam. Ubiću te, majke. Čekaj, smir se. Smir se, kako budaleto, smiri, gdje šta si mi radio sa dvorcem? Ja sam tebi dva drveta tamo zasadio, ti meni ceo dvorac uništio. Ma šta dva, 10, ma najmanje je 10 drvića ovdje za sad. 10, 100, nebitno, ali ti meni ceo dvorac uništi. Jao, ovdje dvorac u 3 pipi patar. Eto, Krskadine, to je to, brate moj, to je to. Ljudi, živio, sljedeći put. Hashtag Šone Pičak. Hashtag Krčko konj, ti iskriv, ti iskriv. Ne, ovo... Slušaj. Sluša, evo ovako, ajde da sad govorimo, znači za sad i mislim za u buduće, razumiješ? Ajde. Pomoć ti da vratiš dvorac u stanje kako je bio, razumiješ? Dobro, ali ja ću te morat prankovati. I to je tu. Nema prankbola, ti meni ćeš pomoć da kuću okay. Svoju sredima, ja ću te pomoć dvorac, pošteno? Kad to uradimo, prankujemo impet. E, to već može, bravo. Evo ruke drži. Evo. Ništa, znači, dogovor je pao, Krškadine, dogovor je pao, buraz moj. Odakle tebi TNT uopšte? E pa, Borazaru, ja sam testirao, razumiješ, pošto znam da ti nekad isključiš chat u Minecraftu. Ja sam tebi, razumiješ, napisao Krško majmune. I rekao majmune i ti vidim da ne odgovaraš, a znam da bi odreagovao. Meni je sve vrijeme chat bio isključen. Pa jebi ga, buraz moj, šta da ti kažem, sljedeći put drži chat upaljen, buraz moj, nema zajebancije. Al realno ispuo sam pametan u toj priči, znači kako god da okreniš. Uglavnom, braćo moje, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, posjetite brata Impeta, tačnije Krška, ne Impeta, možete Impeta. I to je to. Veliki pozdrav, Šanta, vidimo se, čujemo uskoro. Poj!